Ok, story time. Šta se desilo sinoć? Može sad, može sad. Ok, znači, posle, posle snimanja live-a, Alex i ja smo imali celu gajbu za sebe, ok? Bile, znači, u suštini, ona je bila u fazonu kao, evo ćemo da ostanemo ovde malo da izblejmo, što je bio ono dobar znak, realno, razumete, ono, to je baš dobar znak, ja sam bio u fazonu jebote do jaja, kao cima me da izblejmo ovde, to je top. Ali bio sam u fazonu kao, jel kasnim na story time? Ne, bukvalno sam sad krenuo da pričam. I bio sam u fazonu kao, okej, ono, hoće da izblejmo ovde, što je dobar znak, realno, a i meni je onda poprilično slatka. Međutim, znate koja je fora, ona i ja nismo toliko često blejali, sem kad smo lajvovali, onda ja ne mogu baš dobro ono kao da je provalim, razumete, i ne mogu da je poznajem toliko dobro. I, ovaj, i onda je bila kao dobra prilika da ona i ja malo kao zablejmo, pa sam ja bio u fazonu kao, okej, bilo bi cool, ali sam preumoran, i onda ono, možda neki drugi put. I nisam to teo da je kažem tako direktno, nego sam bio u fazonu kao, pa kao, ajde da izblejmo, ali ne moramo ovde, kao, ja znate, kao da ispadnem šmeker, ja sam bio u fazonu kao, ne moramo ovde, možemo da izblejmo ti i ja, samo da mi ti kao pomogneš da ja kao rastavim sve ovo sa snimanja. I sad, mi smo ostali, znači, u tom stanu, da bukvalno ja, jer je bio sam preumoran, bilo je tipa jedan ujutru i ja sam ono bio mrtav, jer sam lajvao sinoć 4.5 sata skoro, i onda mi ona pomagala, ovaj, da bukvalno, što je bio dobar test za nju, ok, nemojte da cringe-ujete u chatu, znači, namjerno sam to uradio tamo da kao istestiram, a i da mi ono pomogne, ne verujem da bi mogao sam da nosim sve monitore i to, jer sam donio ceo komp tamo u gajbu, i kamere, i rasvetu, i sve. Njoj sam, naravno, nemojte sada da cringe-ujete, dao sam devojci da nosi lakše stvari i tako neke stvari, i pokazala se mnogo dobro, znači, stvarno je, ispala je mnogo dobra osoba, prva stvar. Druga stvar, pokazala je da nije ono klasična devojka, razumete, ono koja je u fazonu kao lova i kao popularnost i to je to. I onda smo stalno pričali, ono, baš smo zablejali. Pomogla me, znači, nosili smo monitor, nosili smo do auta moj komp, drugi monitor, morao sam da idem da vratim drugi monitor do reloga. Iskoristio curu da nosi tehniku. Dobro, nemoj da kenjaš, druže, znači nisam iskoristio, mogao sam i ja sam da nosim, ali ja sam je svakako vozio gajbi i onda mi je palo na pamet kao mogla bi zajedno da mi pomogne taman da vidim kakva je, kao da li će mi pomoći. Onda smo nosili kompove do hotela Jugoslavije, znači nosio sam monitor jedan do hotela Jugoslavije i tu sam ostavio, znači, nju ovaj, u autu i rekao sam je kao ti samo zaključaj auto i kao izađi, kao dođi da mi pomogneš da doneseš ove stvari koje su kod tebe, a ja ću odmah da krenem da nosim komp. I Riba ostane sama u autu i tu sam očekivao ono, vjerojatno će da uzme da snimi neki story ili nešto da isfaksa kao u Porsche-u, ona ništa toga nije uradila, što je kao respekt, mislim ono, respekt, okej, okay, normala, sad ću da nastavim. I ovaj, ja sam tu bio u fazonu, dobro, cool, devojka, stvarno je tu baš ono krenula sve više i više da mi se sviđa, razumete, baš ono, baš sam se ono, vezao sam se već malo, razumete, jer ono, dosta dugo se sad znamo i kao hoću da se upoznamo i bolje i sve neke stvari. I ja odneo komp tamo do unutra do hotela, a ona ne zna da izvadi ključ iz auta. I onda mi je to bilo malo slatko, pa kao bio sam ja u fazonu, aj kao pomoći ću ti. Znači, zato što u Porsche-u se ne ubacio ključ kao standardno, nego evo sad ću da vam pokažem kako izgleda ključ. Auto, ok, ključ izgleda kao mini auto i onda bukvalno moraš da ga ubaciš, znači ovako, znači s ove strane ulazi ključ i onda ga okreneš. I ona nije znala ovo da izvadi jer je tražila, Riba je tražila ključ, ono kao ključ. I ovaj, i onda sam ja tu pomogao, kao naučio sam je kako da izvadi ključ. Posle toga smo onda kao otišli da bukvalno vratimo još neke sitnice, vratio sam monitor, vratio sam slušalice koje sam uzeo, vratio sam neki kabel za internet i kao ok, sve sam vratio, sad to je to i vozim je ja gajbi. Ja tu bio u fazonu onako kao, znate, bacam foru, ali kao malo peckam, u fazonu sam kao ok, kao hoćeš da kao da te vozim ja gajbi da mi pomogneš da sastavim komp, ona tu iscringeovala bilo u fazonu kao ja neću ovo ono, onda smo tu malo pričali, onda ja bio u fazonu kao, ja joj rekao kao ti si meni baš sviđaš, ono baš si mi slatka, kao nevezano za stream, baš mi je ono, lepo mi je da blame s tobom, znate ovo, nemoj da se smije neko u chatu, umjesto da pegla ona mu nosa komp.
Ok, ali ljudi, to je bilo samo kao, ne moraš, ali ako hoćeš, do jaja, razumete? I, i ona mi je rekla kao, dobro, kao, i meni je lepo s tobom, i ti si meni simpatičan, ovo, ono. I sad, najbitniji deo, ok? Ja je dovozim Gajbi i krećem da je poljubim. Znači, kao, bio sam u fazonu kao, aj, mogu bi da je poljubim. I ona se onako izmakla, ali nije skroz, ali onako malo smo se kao poljubili, onako kao pola-pola, razumete? Bilo je tu negde, kao tu negde je bilo. Znači ono, kao na polovinu, bilo je onako kao 50-50. I, i ja bio tu u fazonu kao, šta, zato što sam vidio da se izmakla bukvalno u poslednjoj sekundi, ono, malo je fajalo, kao i ona se razmišljala i tu, zato što ono, videla je sada već, je videla da sam smešan lik, postao sam joj simpatičan, razumete? I te neke stvari, onda i on i njoj je ono, znate, i ona hoće malo da vidi kao da li ima ture. I onda smo tu pričali, double me za brata, stari romantičan. Double me za brata, ne, znate šta je bilo posle? Onda mi ona rekla u fazonu kao, pa nisam sigurna, kao ti ideš na zrće, tamo ko zna šta će da bude i te neke stvari i onda se ja sad lomim, ljudi, razumijete, kao na raskrsnici sam zato što nemam pojma, ono, znači ako ja odem na zrće, razumijete, sad mi nije mi više toliko da ni do toga sad ja kao da snimam s drugim ribama i kao da se muvam s drugim ribama, razumijete, ali kao mogu da snimam s drugim ribama da pravim content, u smislu ne moram ja da se ljubim s drugim ribama, mogu da se ljubim s Alex, ali kao s drugim ribama mogu i dalje da snimamo, ono, da napravimo content, lupam dve ribe. NPC Police 5 evra kaže, ah, hell nah, goop, yes. Kaka cringe, sinuć kad si za malo vrat pojio, brother was starving. A buras, ja sam dobio priliku i iskoristio sam je, razumeš? Ali jeste bilo malo sam ga slomio, ali okej, okay, nema veze. I šta sam krenuo da vam pričam, da, tu je ona bila u fazonu kao, pa znaš, ideš na zrči ovo ono, kao znam ja da se ti vidiš s drugim devojkama, kao nisam sigurna oko toga i sve te neke stvari. I kao, tu je razumem, ono, tu je kapiram, ali kao, s druge strane, ono, slatka je ona i meni, i sviđa mi se, i onda ono, ne znam, lepo mi je, a s druge strane, mora da se pravi content. I onda sam kao, ja njoj objasnio, ipak to jeste content, to je sve sprdnja, ovo ono. Ona je rekla, a znate šta mi ona rekla na kraju? Bila je u fazonu kao, dobro, kao, vidjet ćemo, mi smo tu pričali, naravno, brda, ali onda sam se ja lomio. I sad ću da vam ispričam samo, Alex je predobra devojka, jeste, stvarno, i to sam juče isto bura se uverio, razumeš, jedan kroz jedan. Sad vi pišete u chatu, trolate me kao nosila ti komp, ovo ono. Ali velite bratu da je ona stvarno, znači, ono, girlfriend material. I sad, ide glasanje u chatu. Sa Alex, ok, veza, ili iskuliraj je na najjače, na maks. Iskuliraj je na maks. Evo ga glasanje u chatu. Znači, imate pol u chatu. I si gledajte, znaš kao, ne, ako glasate za vezu, ne mora da znači da je veza, ali kao, možete da glasate u fazonu za vezu ako ste u fazonu razmotri opciju. Znači, i to je dovoljno, ok? Znači, i razmotri opciju. Aj, u stvari, nisam još ni napravio. Istraži malo. Evo ga glasanje u chatu. Nisam napravio poll zato što sam failo. Evo ga glasanje. Sad sam ga napravio, stvarno. Znači, razmotri opciju kao, realno bi mogao da razmisliš malo o tome, ili iskulira je na maks, kao u smislu iskulira je, ok? Znači, devojka je stvarno dobra i stvarno je na mestu. I prezgodna je, prelepa je, lepo mi je s njom, razumete, i sve te neke stvari, i kao, na live-ovima je okej, okay, što je najjače cool je na live-ovima, sad se opušta sve više i više, razumete, i onda, kada dođe, ono, ja stvarno, juče sam gledao, brate, u bazenu, koliko je ono zgodna i koliko je gotivna, ne samo zgodna, kao, nije samo lepa i s polja, nego je lepa i iznutra, razumete? Kako Alex, idi na zrće, trsi sve živo i tranže. Napisao je na kraju, glavni arhivator, šalim se, Alex forever. A realno vidim i da je vama prilasa srcu, Alex, kao zgotivili ste i vi, zato što ono, kao, ono, otvorena je za content, spremna je da se sprda sa mnom,
dolazi na live-ove često, voli da komunicira s vama. Tako da to su sve neke dobre stvari koje kao moramo da ih stavimo od ljudi u kao neki faktor kada pričamo o mojoj potencijalnoj ribi. Razumete? Fali treća opcija, napravi dete i beži. Kako znaš da je lepa iznutra ako nisi bio u njoj? Seljak. Znači, ja sam ovdje glumim romantičara, a ti buraz pričaš ono gluposti. Mataja kaže, jedina normalna riba koja je bila na streamu. E, Mataja, vidiš, isto mi je jedan lik, ne znam da li se sećaš, onaj Batica što je ranije donirao, što je pravio... Jao, zaboravio sam kako se zove Tebra, on je donirao, uvijek Roman napiše. Seća neko kako se zvao taj lik? Znači, donira i uvijek napiše Roman. I uvijek je bio u fazonu kao, brate, kad sam zvao onu Jovanu ili kako se zvala, on je bio u fazonu, brate, ova riba je mnogo fake, kao u odnosu na Alex... Alex je ono mnogo kao prizemna devojka, normalna je ovo ono. Adoksinjo, bravo, seksi, bravo. Adoksinjo, jeste. Adoksinjo mi uvijek donirao i pisao romane. I onda je on napisao prvi, stvarno je možda bio pravo. Rekao je, buraz, Alex je ono prizemna devojka, normalna, možeš da pričaš s njom. To ste rekli i za Danicu, recimo, ali za Alex isto ono baš često, jer je često bila na live-ovima. Tako da, ne znam sad, iskreno ljudi, ne znam. Ne znam šta da radim, kao... Većina, 80% čak, hvala vam za podršku, 80% je čak glasalo za razmotri vezu i straži malo. Znači kao, lagani smo, razumijete, lagani smo, ono kao, vidjet ćemo, na sljedeći live bih mogao da je zovem da kao napravimo date, razumijete, da napravimo ono baš kao večeru i sve i ona i ja malo da pričamo, razumijete, jer ono, svaki live radimo neki spin the wheel, neki yoga challenge, nešto. Ali kao, mogu bi jedan live da ostavim, samo ono da ono kao ja odemo na date ili van live-a ovako, možda čak bez kamera bi bilo i bolje, da ona i ja odemo na date ovako da ja nju upoznam, a i ona mene da upozna kad nisam na live-a, ovo kad se ne gubim i kao kad se ne hajpujem 300 na sat, to bi bilo dobro. Tako da, možda bi mogu da razmotrim tu opciju. Šta ako gleda stream? Pa neka gleda, mislim, kao ne pričam ja ništa što ne bi smeo njoj da kažem, razumete? Ništa ne kažem ja što je tajna. Trebao bi off-stream. Da, realno off-stream jeste možda bolje, zato što kao, ne možeš nikada da stvoriš tu konekciju kao kad si live, razumete? Ono, možda ispada malo fake kao ona ja na live-u i kao, malo jeste čudno, realno. Pozdovi u stan sada. Ma ošišaj se, imaš je. Uvijek se gubiš. Ne gubim se toliko kad ne live-ujem, razumete? Ono, ozbiljniji sam malo. I, u stvari, najviše se gubim kad snimam video, pa onda kad live-ujem malo tu i tamo, ali ne gubim se toliko kad... Kad sam van live-a i snimanja. Čuo da je iskusno pripremao teren, prvo pokazivao ključ od auta, a kasnije ključ od njene brave sprema. What the fuck. Povedi je na zrće. Ne mogu zato što ona ide u budvu sada. Ona ide u budvu. El to red flag, ljudi, iskreno? El to red flag, da ili ne? Ide u budvu s drugaricama. To je GG, brate. To je GG. Ali nadam se da neće ništa uraditi tamo. Nadam se da neće. Imali smo ozbiljan razgovor juče, tako da... Odvedi je na padelu. Znači, imali smo ozbiljan razgovor juče, tako da ja verujem da će sve da bude okej. Okay. Sve će biti lagano. Nemojte da brinete.